Gdje ste ljudi? Danas ćemo igrati Minecraft Pocket Edition, to jest P. Koliko svi znamo. I prošli video sam vam pokazao kako da instalirate Minecraft Pocket Edition. Idemo Nameworld, World, a možemo i server. Idemo, ajde. Ujebat. Ne, zašto mi toliko baguješ? Kames. Tako je ovo, a idemo sad i od IP ćemo biti sm3 točka ili zaris lbsg točka net, koliko se ja sjećam. Mislim da je tako. Ja sam lajbao. Mislim da se radi, ali ne znam baš. Čekamo. Čekamo. Neću se čekam 7 minuta. Idem, čekaj, izabrati svoj skin. Custom skin. A nemam. Starting your skins. Red shot. Holiday skins. Panda skin. Zombie skin. Ko je kupiti. Ali ovo ne možemo da kažem. Uzet ćemo ovo jumper. Idemo play, Nameworld, creative. Pokazat ću vam kako da napravite neku stvar. Da, mislim da je to mač. Da, mač. Evo šta mislim. A znate šta je fora? Da možemo i ovdje čak da craftamo bilo što. Ovdje možemo preko milijarde craftati. Tek da vidim svoj inventory. Gdje mi je inventory? Evo ga. Ja ćemo bacimo. Evo. Bacaj. Bacaj sve. Bacaj. Evo sad neko zove. Evo sad još malo. Ljudi, sve smo bacili. Još me neko zvao, što nevjerovatno. Tako da idemo mi malo u poslovinu. Vidimo, znači, vidimo, ako znate za 1.9, Endermite, je, Enderman, nije Enderman, a boot, Okbot, the boot like that dragon, i znači pravit ćemo kao, šta ćemo da više pravimo? A da pravit ćemo jednu modernu kuću, ne znam baš da li će vam se svidjeti, ali vidjet ćemo. To će nam trebati, šta nam beše, to, tako. To je to. Sve, pred svega idemo ovako. Znači, 1, 2, 3, 4. Znači, idemo... Uđu. Jesam te tu, tamo neki klinci se čuje. Ono. Tamo je ono pusto muziku, kako moj komšija, znači... Ajde. Joj, samo da znate kako ovo preteško. Joj. Znači idemo tu. Vidimo se mi dok ovo budemo završili. I eto, ja sam uradio. A sad ćemo... Sad ćemo ovo da popunimo ovako. Ne ovako.
Ne tako, već ovako. Vidite da znači. Idemo. Idemo. Joj, na tu i ovo, joj. Evo, popravili smo. Idemo. Idemo ovdje. Tako. Mi se vidimo dok ja ovo sve popunim. Krevetac. Pazi, dobro. Nisam pepnuo. Krevetac. Gdje je krevetac? Evo za krevetac. Vidimo. Ona sleep at night. Ajde. Vidi, već je noć, a ti neće da mi daš. Neću spavam. Evo ga. Lijepo. I da zaboravim na sve difficult. Tako, evo sad jutro, rumeno. Evo ga. Nemojte što ja tiho pričam, što mi je danas. Nemojte da nešto baš. Dobro, da, hajde. Dođe. Tako. Šta ja radim? Da li ne zeznaš? Dobro. Vidimo. Sve najbolje kod ove kuće je ovo. Znači, to sam je od 1, 2, 3, 4, 5. I se vidimo dok ja ovo završim. I evo ga, završili smo. A sada idemo gore. I evo ga, ja sam završio. Znači, vidite vi kako ćete da izgleda. Znači, nije loše. I sada još ovdje razložimo. Daješ. 15% to je loše. Evo sad idemo u prozor. I vrata. Bilo koja vrata, a ja ću uzeti ova tako. 1, 2, 3, 4. Tako. Jeste, dobro. Idemo sad ovdje dalje. Idemo. Tako. Sad joj. Tako, znači vidite. Ovdje sam stavila tako. Slučaj klipu. Moramo pogledati kako napraviti zamku za skeletona. Znači to je ovako. Aj pre dobra. Nećemo ovdje blizu ove najveće kuće. Idemo. Ovdje vidite i tako će to izgleda. Dobro.
sam radio? No. To tu. Tok. Što se dešava sa radijatorom? Kako mi trojte ruke? Ne znam zašto mi trojte. Možda zato što sam ponosna sa sobom. Joj. Znači vidite, što da ispadne ovako. Sad je najgori deo. Da, svi znamo koji je ovaj deo. Krap. To ćemo da pauziramo pa se vidimo tamo kad budemo završili. Opet sam pao. Ljudi, šta se sad upravo desilo? Ja ne znam šta se desilo. I mislim da je upravo kokoška probila vrati. Da se uništila. Bože. Ili što sam uradio. Evo sad. I to treba ćemo ovaj brick slab. Vidimo se mi kad i ovo popunimo. I evo ljudi, završili smo. Znači, sad ćemo da vidimo kako to izgleda. Sad ćemo bacimo. Ono što ćemo trebati. Sad ćemo mi da vidimo kako će izgleda. Na tu. Ćao. Samo vidimo kako to izgleda. Evo vidite kako to izgleda, znači bacite like ako vam se svidio ovaj video ili sub kako vi želite ili komentar. Joj, što sam pogrešio. Ja ne mogu da veram. Idemo. Like, sub ili komentar. Ja sam sve do video. Ako jeste, vi bacite like ili komentar ili sub. Vidimo se u sljedećem. Ćao. Bleh.